Kako se promoviše preduzetništvo u našem gradu? Kako je moguće zapravo započeti neki mali biznis i ostvariti jedan deo svojih snova, bar poverovati u to da je moguće ostvariti ono što želite, čućemo u narednim minutima, ali i predstavit ćemo na koji način se oni povezuju, kako se susreću i kako, dakle, možete i vi da se nađete u sredu na jedno veoma interesantno mesto gde možete svoje ideje pretvoriti u realnost i realizovati. Irena Lalić sa nama je u studiju emisije za Beograd i mi pričamo, može se reći, manifestacije događaju koja nosi naziv Biznis kafe. Dobrodošli. Dobro večer, Aleksandra. Dobro te našla. I pozdrav tebi i svim gledalcima. Hvala. I svakako osmi put za redom se susrećete sa Biznis kafeom, a pre svega, dakle, nekako nije ovo vaše prvo gostovanje kod nas u emisiji za Beograd, ali bi bilo lepo baš zbog toga da još jedan put ponovimo priču o tome kako je nastao Biznis kafe i kako je došlo do ove ideje. Biznis kafe je nastao zapravo u Hrvatskoj pre 5 godina, a ja sam pre nešto više od godinu dana prepoznala taj događaj i dovela ga u Srbiju, odnosno kupila licencu za njegovo održavanje u Srbiji. Biznis kafe je događaj koji podstiče preduzetnike, odnosno sve ljude, da uzmu svoj život u svoje ruke, a mi znamo u kakvoj situaciji živimo i kakvo nam je okruženje. I prosto ideja vodilja Biznis kafea je da radimo ono što volimo i da u tome uživamo, naravno, i da ne čekamo da nam neko nešto servira. Za ovih 8 godina koliko projekat, hajde da kažemo, traje, je li se menjala i menjali se svest ljudi sa kojima sarađujete? Određeni ljudi koji su preduzetnici i koji dolaze na ovakve skupove svakako imaju već širu svest, ali kako vam se čine ljudi okolo? Dakle, da li je sve manje tih koji kukaju i ne menjaju ništa ili se polako povećava broj ljudi koji hoće da uzmu život u svoje ruke? Baveći se Biznis kafeom, ja sam zapravo oduševljena brojem ljudi i količinom energije koju naši ljudi imaju. Sve u svemu mislim da im je potrebna dodatna motivacija. Bilo bi sjajno kada bi i sa nekog višeg nivoa ta podrška došla, ali evo, ono što Biznis kafe može da učini je da ih poveže međusobno, da pruži neku moralnu i motivacijsku podršku, ali pre svega, dakle, da im omogućimo da se međusobno upoznaju, da šire svoje kontakte i da sklapaju poslove. Nekoliko slučajeva je proisteklo preduzetničkih, dakle, priča iz Biznis kafea. Imamo zaista nekoliko dama koje su pokrenule svoje poslove dolazeći na Biznis kafe jer su tu stekle dovoljno hrabrosti i motivacije da njihove ideje realizuju. Da. Mi smo čak bili svedoci, jednom u emisiji za Beograd je gostovala devojka, ženica koja je, hajde da kažemo, napravila izum koji je vezan za pelene. Ne znam da li ste upoznati sa tim, da, sa tim slučajem. I to je onako bilo revolucionarno u Beogradu, a onda je ona ispričala jednu sasvim jednostavnu priču zbog čega je to uradila, da nije imala negde razumevanje poslodavaca i da je onda shvatila da je ovo pravi put. Koliko je takvih priča i koliko je običnih stvari koje na početku možda izazivaju neku bojazan, a posle se vidi da su ipak dobre priče. Da, Aleksandra, ti misliš na Sonju Dakić. Tako ona je, će upravo biti gošća ovog Biznis kafea koji će se desiti u sredu. A po meni i posmatrajući ljude koji dolaze na Biznis kafe i baveći se malo više preduzetništvom kod nas, zaključujem da postoji nekoliko načina, odnosno tipova preduzetnika. Jedan su oni koji su prosto po svom nekom prirodnom kodu preduzetnici i prvi posao je u njihovoj firmi. Dakle, ne zapošljavaju se, već krenu iz studentskih dana da se bave svojim poslom. Imala sam i takvi, to su zapravo i najčešći gosti kod mene na Biznis kafeu. Zatim, druga grupa su oni ljudi koji potaknuti okolnostima, gubitkom posla, primorani zapravo tom nekom situacijom, nađu rešenje tako što krenu u svoj neki privatni posao. I možda neka treća grupa su ljudi kojima hobi preraste, odnosno nadraste njihove poslove i počne da im donosi više prihoda i na taj način oni kreću u svoj samostalni posao i odlučuju se na taj korak. I šta kažete zapravo trenutno, koji su, da, rekli ste da su najbrojniji ovi koji su odmah krenuli u priču pre nego što počeli da rade prvi posao. Izvini što te prekidam, čini mi se da su oni najuspešniji jer je prosto u njima ta neka energija i ta proaktivnost urođena i oni niti ne razmišljaju, niti sebe ikada nisu videli u tome da rade od 9 do 5 kod nekoga, dok naravno postoje
Ja sam jedan od njih, ja sam radila u nekoliko kompanija pre nego što sam počela da radim samostalno. Dakle, postoje ta bojazan, strah, egzistencijalni problemi, nedostatak motivacije, nedostatak podrške. I onda kada dođete na jedan takav događaj kao što je Biznis kafe i vidite da oko vas ima jako puno ljudi koji slično razmišljaju, koji možda imaju neke svoje strahove, a koje pokušavaju da prevaziđu, onda i vama bude lakše da shvatite da imate neku snagu i da možete da iznesete sve. Da. Biznis kafe se održava u sredu u 18 sati, je li tako? Dakle, preko sutra. I ljudi koji su zainteresovani, evo, dakle, blagovremeno su informisani. Šta je ono u proteklih 8 godina što vam je ostalo najviše u uhu, kao neka najfascinantnija priča, kao možda najnemogućiji san koji je ipak uspeo da dođe do ostvarenja. Ispravit ću te 8 događaja, misliš? Aha, 8 događaja, da, mislila sam da 8 godina. Pa evo, prethodni sagovornik, moj gost na Biznis kafeu je bio jedan gospodin koji je upravo iz svojih studentskih dana pokrenuo svoj posao. Ovde, to je bilo 90. godina kada je bila naznaka i svog onog haosa koji je zadesio ove prostore. Međutim, on nije odustajao, kupio je neke kompanije i sada proizvodi za jedan veliki trgovinski lanac nameštajem. Njegovi prometi su nekoliko milijardi eura i to je zaista fascinantno. Njegov posao se širi i traje već 20 godina. Da. Šta je ono što sve te uspešne preduzetnike krasi kroz osobine? Dakle, rekli smo hrabrost, ali šta je ono što još vidiš kao dominantne osobine? Praćenje svoje vizije, svog nekog unutrašnjeg osjećaja i strast koja ih pokreće da rade ono što vole. Koliko je važno voleti ono što radiš, odnosno kako bismo mogli da ohrabrimo ljude koji nas sada gledaju, mogu da dođu na Biznis kafe svakako, ali kako da ih ohrabrimo da veruju da to što zaista žele da rade, da je to ono pravo i da nekako ne slušaju okolinu šta priča. Pa evo, mogu da dođu da poslušaju upravo ove ljude koji će izneti neke svoje priče, iskustva i da čuju da i njima nije bilo lako i da su se oni odricali određenih stvari da bi danas bili uspešni i prepoznatljivi i nisu imali strah. To je također jedan jako važan moment. Dakle, bez straha, verujte ono što radite. Naravno, svi imamo momente kada nam je potrebna podrška, ali tu su naši najbliži, porodica, prijatelji koji će nas pogurati kada možda posustanemo ili prosto nađite neki vaš metod za to. Ali ne odustajte. Da, ne odustajte i ostalo je do vas da i sami sebe podržite. Dakle, tu su, ova spojna podrška je tu samo malo da vam da vetar u leđa. Tako je, treba garovati u sebe. Da, svakako. Irena, hvala puno. Dakle, sreda, 18 sati, Biznis kafe, da kažemo adresu? Bulevar Milutina Milankovića, to je restoran Azaro Red Club. Inače, za Biznis kafe se ulaznice mogu nabaviti preko eventima po ceni od 1000 dinara, a svaka ulaznica uključuje i jedno piće, sok, kafa, nešto standardno. Hvala puno još jednom. Svakako, dobar predlog kako da sredu popodne provedete konstruktivno i da učinite nešto drugačije u svom životu.